Pre početka utakmice šef stručnog štaba fudbalskog kluba Dinama Jug, Dejan Kostić je rekao da je protivnička ekipa u ulozi favorita jer su već 4 godine u Srpskoj ligi. Dodao je i to da očekuje dobru i do samog kraja neizvesnu utakmicu, kako je i bilo do samog kraja na Jumkovom stadionu. Peti penal koji je dao igrač pod rednim brojem 5 Nikola Dimitrijević za fudbalski klub Dinamo Jug odlučio je pobednika. Videli ste i sami, prava takmičarska, teška utakmica, igralo se za trofej, a kad se igra za trofej uvek je tako. Oprezno se jedne i s druge strane. Imali smo 11 teraca u prvom polovremenu, nismo ga iskoristili. Kasnije smo u drugom polovremenu odlučili da budemo što oprezniji, kako je vreme odmislilo da ne primimo gol, ali mislim da smo pokazali određeni kvalitet za ono što nas čeka, a to je Srpska liga. Ja bih čestitao i ekipi Pčinje na ovoj utakmici, jer su zaista bili sjajni i poželeo bi mi ostanak u Srpsku ligu, a nama bi poželeo da mi ostvarimo naš glavni cilj, a to je ulazak u Srpsku ligu. Učešće u finale Kupa Pčinskog okruga i pobeda nad fudbalskim klubom Pčinja je fudbalerima iz fudbalskog kluba Dinama Jug obezbedila ulazak u Srpsku ligu. Ovako komentariše jedan od igrača iz pobedničke ekipe. Utakmica, kao što je šef rekao, veoma neizvesna, protivnik veoma jak i tvrd, igraju u Srpsku ligu, veći rang. Nama je ovo prvo finale i prvi trofej. Čestitao bih svim momcima, veliki uspeh. A protivnik veoma čvrst i jak, igra veći rang. Šta govori rezultat? Rezultat govori da je bilo tvrdo. 0-0. Morali smo da rešavamo na penale. Penal lutrija mogla da odi na jednu i na drugu stranu. Čestitao bi i njima fer i sportsko ponašanje i to je to. Rezultatom 5:4 igrači fudbalskog kluba Dinamo Jug obezbedili su ulazak u Srpsku ligu, što je i bio krajnji cilj ovog kluba. Zahvaljujemo se stručnoj organizaciji sudija Fudbalskog saveza grada.